I dobar dan, dobro se gledati. Danas igramo Fortnite, za sedati ne idem ga Brox Fortnite City. I ovo nismo sami, već smo tu sa Sofijom. Pa da ne dužim, idemo u game. Sofa, mimo kada već to za vreme. I da vidite da je kakva znana autobuska te spota da spota. Dakle, ti kod tebe, a ni ja ne znam da pticu. Dakle, ta autobuska stanica ima kovceg koji nije prazan. Znate da puškaju. Zabra. Ma, ništa ona mi ne vredi kao moja. Znači, dole ili gore? Samo se spusti tu. Mole, iza tebe sam. Obojenog je pasa. Ćao, vidiš? Ja imam svašta nešto u svojim rukama, vidi. Hop. Da, a sad gdje je ta puška? Vidim je. Mislim, ima malo metaka, ali... Može da se dipi tude. Dobro, hoćeš sada... Vidio sam neka bez. Beži. Onako, Ja sam pobedila tog lika, samo da znaš. ima bazuku. Ovdje idem ja gore, da nešto treba da... Misliš da ovo što je napravljeno po uđi građani? Zaboravio sam kako se zove kad dugo nisam igrao do Fortnite. Mislim onako izbaciti česti. Ja sam skoro papeta. Iza tebe sam. Obojenog je pasa? Ima čest, ne, otvoreni. Hoćeš tamo da planiram? Šta mene briga, ja idem. Ne, ček me. Ako ima nešto za tebe, meni ništa ne vredi. Moje. I ovo je glupost. Neko je potrošio bazuku. Da dazim čoko, čekaj me banan. Idemo u napad. Ljudi, što se krijete od Sofije? Ja sam devojčica. Ja sam točno ni spada 4 metra. Vidim te do... Ne, to niš ti. Imam bazuku od 2 metra. A da imam čovjeka kod me puca. Jaj, ljudi. Pa ne, ovo nek dati. Čoko, pa ti mene pucaš pobogu. Ne, pucam. Pa ispade da si raketu na mene. Nemoj da me upucaš sada kako sam tako dobra. Ti si ispade da raketu na mene. Znaš šta, ja te čekam da ivici mape. Idem što dalje. Znaš šta, idem i ja. Tu gde je sprilo... ja sam pregado ovdje. Spring Zone. Znaš šta, čekam te da ode žutoj građevini slučajno sam pregado sletela. Tu ima jedan kopčeg. Predano ti. Zlato. Aj, zotiju. Imam zlato. Zlatnu pušku i zlatni pištolj. Jeda. Ajde podaš za mnom. Gde si? Dole? Vidim čest. Vidim, evo ga čest. Šta je moj? U ovoj kući sam bila zelena. Ako ima bazuka, daj meni. Moje bude sve. Šta je ovo neko napravio kuću? What is this? Kako je napravio ovaj pad kod majke? Ja pojma, ja ne mogu i tu da se popnem. Pa ne možeš od mene. Verovali, ne verovali. Joj. Slučajno sam tu udarila, sorry, sad ću imati ništa u ruci. Alo, što si me čučno i gudo? Nisam da čučno. Kako ovo da prijeđem? Čoko, imaš ti tu dobro? Imaš tu dobro tam da gradi most. A šta je, gore ništa, pa što nije ovog... Sad ti ne vidiš, možemo se ovako popnemo, onda skočimo. Gdje ima taksi put. Pusti. Ja sam čonak. Nemoj moj čest, ne.
ako bude znate da puška ide tebi. Nema. A evo je puška koju već imam. Wow, šta je neko napravio? Gde? Nešto sve plavim ovim svetlim drvetom. Zašto? To ne da on napravio. To je igrica. Stvarno? Da, to je kuca koja još nije iskazana. Vidim cestu, kroz zid ga vidim. Ne ovoj. Ovo je meni neko. Ovo ima jedno na fudbalskom terenu. Ono, na fudbalskom terenu se... vidim je na kosatkarskom. Vidite, na fudbalskom... Moje na kosatkarskom. Može. Bazuka. Moje na kosatkarskom. A tvoje neka bude na fudbalskom. Može. Ja ću ti ga samo otvoriti. Ako budeš jedna bazuka, to se zna, sve ovo tvoje, meni ništa ne treba. Meni ništa ne treba, kuda sam para. Imam zlatnu bazuku. A, ne možda sam greškom 200%. Tako mi ništa ne treba, pošto imam puno para. Samo da znaš, imam zlatnu bazuku. A da imam zlatan shotgun i snajper. Dobro. Šta je bolje, shotgun ili snajper? Shotgun. Vidim da ufade mi. Ustani pobogu, Bogdane. Mogu ako je nešto da koja... Snajper je napitak tak štita. Imaju drugo i ovoj šta. Ajde, popni se. Čoko, čucu, nadamo da vidi zid. Ja također. A znala se da se kad vidim pušku ništa. Tako da sam Ma ne, do konca znao da odustajem. Čoko, ko pobogu, da pazi da... bijelo kao je. A to je nešto nadgode na svijetu. Čest. Znam, i tu ne može da se popne gore. Snajper. Dobro, ništa posebno. I to ne bi do kakav snajper, nego ultra snajper. Da li te to zanima? A tu je česti za ih štalska. Stanka. Pobogu Safija, mislim ono. Nešto belo je, Čekaj, nešto da je a da ti je ovdje gode čest? gde, na glavu šta? Ne bre, nego... Čekaj. Pa tako vidite da... Čoko, Bole, sklon. idu do nas te... Čoko, Zaglavila se. Čoko, ubit ću te. Nisam. Čekaj. Zašto se snajper dodavati? Kako sam ti da se skloniš da bismo mogli išta da uradimo? Sklon se, sad si ti drugo što. Da, ništa da. Jasno bude... Treba nam druga animacija. A kako se to radi za animaciju? Treba doći do boksi. Kako znaš? Tako što pisa. A, bole! Sorry. Bole, kako ti se skinuo? Žab da poda, nisam ti skinuo ni jednu četvrtinu. Dobro, jednu četvrtinu jesi. Nisam bre. Ti da namis nešto. Da damatska knacka. Bole, vidi me ime to, ništa ma sekund. Pogledaj ovo. Što? Šta? Šta je? Moj samo sebi spalio je metke. Pa znam, to se i dešava. Korče, kako bude. Hajde, šta je sam. Čovjek ima bazuku. Ja jedem da ima bazuku. Ne bre, čovjek ima bazuku, bre, vidio sam ga. Šta je ovo? To si ti. Uzmi stvari koje mi ne trebaju. Više mi nije cijelo inventur zlata. Meni je nedibicno. Stvarno da se novi cestovi. Tako će jedan je poš teba. Ja ti ih sva otvorim pa ti kupiš šta želiš. Slušaj, ja ne znam gdje si. Evo da mi sačuvaš.
Glupost. Изчесток ja diz Ej, znate čeg? smeće. Znate da puska i ovo za hinvane. Smeće da upravo. Ja uvijek iz tih kreatičnih paketa dobim samo nešto za hilovanje glupo. Čako? Ne znam, nistakne vrijeme snimana. Ti slobodno stani, ja ni da snimam. Što ne snimaš? Mislim, kašne, ne razumijem kad sam već počela ovako što da ne. Sad da počnem da snimam. Ja ću zadržati video i nastaviti su u tvom. Jaj. Zaši. Da nekom žutom. Naša dva cesta. Ako je da Brodiću postavi nešto dobro meni. Nije. Nisu nam da vidi se. Zdatna puska. Zahirovane metci i još neke i snajpede. Smeće. Ne može biti moment. Vidim dika. Pa nisu da strana. Vidim dvojicu. Betonica ide. Čekajte samo da su pored mene. Evo, ja sam ovdje. Vidim te. Ja sam kod Burger King. Vidim čovjeka. Pa da se ode iza broda. Da vidiš sve mi to da oni se pucaju. Idi na kuću da vodi, da nam ostavimo. Čovjek se skrana. Ja sam snajpao čovjeka par puta. Skrenuo sam mu poda headta. Ne? Ja mu bezim, on je meni pobegao. Ideš ono ti? Ja, pucam nekog. Vidim te. Puca se sa dva deka. Dižu vatrogasne. Vidim te. Ne. Upucan sam. Da ću ja opet... A ne, nisu. Joj, Zašto? Ideš što dalje od civilizacije? Zašto ne nema nikoga? Što sigurno skočim na zid mape. Pa ja isto. Da su na zidu mape. Da ti me vidiš? Ne vidim te, još nisam ni skočila. Znaš šta? Na zidu mape sam, bre. Kako? A ne, meni da sam napako tebi da razvodno. Gde si? Ja sam na drugoj ivici mape, iskreno da ti kažem. Oma, daj. Evo da hodit ću do tebe. Ja sam samo da pao dok sam... Sej, da ti stoci do mene. Pa ja sam pao. Sad se tako padnem iz... Na fudbalskom terenu. Ne. Zašto se nadzimo da ste ti mape, da ste ti nema nikog za to? Da, ima tipa jedan nik. I on se Ja pušku od 40 metaka. I to ljubčesto. Imam i... Bazuka! Ljudi, pošto vas koristite vreme snimana, subscribe-ujte se da bi mogla da snimam duže videe i vidimo se u sljedećem epizodu gdje vidim pozdrav.